Prepolovljen oganj. Autor pesme Vojkan Đurđević. Ne verujem u prohujalu sreću, kojoj samo ubogi stihovi iskazuju divljenje. To su tupe strele uperene u tvoja slobodna nedra. Praznina nastala u epicentru nekadašnje sreće je težak teret. Temelj za betonski pejzaž što mi dugo pritiska teme. Primećuješ li, naša obećanja su odstreljena iz nehata. Oslušni zrelost slutnji ubranih sa ove zanemele usne. Poveravam ti tajnu koja mi više ne pripada. Teško onom ko svoju pesmu ne peva, od nemila do nedraga luta, taj što sebe nije u 2 reči smestio. Da li osjećaš? Oganj se prepolovio, u rečima samo ja gorim. Skiptar se srce mi ne lomi. Pre bih umro nego ne voleo, tamo gde sam već upokojen. U tvom srcu.